Uvek interesantne informacije u BSA vremenskoj prognozi, koje se ne tiču samo prognoze, nego povezanosti prognoze sa svim drugim poslovima u poljoprivredi. Sa mnom u studiju, Siniša Ilužić, za koga ste uvek, od koga uvek očekujete spektakla, ako nadam se da nećete sad da izneverite. Ali da vidimo, pre nego što pređemo na ovu glavnu priču, kako nas vreme čeka, može to režija da nam pusti, kako se vama čini ovo? Pa, maj je promenljiv uvek i bio. I ono što je zabrinjavajuće, to je taj period zahlađenja i kišovit početkom iduće nedelje. I to će da prouzrokuje promene u prirodi. Mi te promene treba da sledimo. Nikada nismo jači od prirode, mora da samo da je sledimo. Šta možemo da očekujemo? Znači, idemo redom. Prošlu emisiju sam najavio da ću doneti nešto gde sve piše. Tradicionalna srpska verzija informatora, to je taraba. Da, i na tarabama. I na tarabama uvek svašta piše. Da. I zato sam teo da pokažem šta može, šta piše u raznim reklamama, uputstvima, a kako to priroda okreće drugačije. Najavljeno je zahlađenje iduće nedelje, a vidjet ćete da mnogo, i danas je i zadnji mesec dana, svi reklamiraju 100%. Kad je delovanje hemije u pitanju. Ma kakvi, još malo pa će 150%. Samo jedno pitanje, zdravorazumski. Delovanje preparata zavisi od vremenskih prilika. Kako nešto što zavisi od vremenskih prilika može biti 100%? Nikako. Idemo redom. Šta možete da očekujete za kukuruz? Čućete mnogo reklama za suzbijanje divljeg sirka. Upamtite, zbog ovog zahlađenja, svi preparati koji su korišteni četvrtak, petak, subotu, pokazat će slabije delovanje. Znači, trebate očekivati, i to je normalno tako, i svake godine će se ponoviti, treba očekivati da će kukuruz u 7. i 8. listu opet da ima sirka i ta treba koristiti nešto dobro da se taj sirak suzbije. Jedan od tih preparata je Kelvin protiv divljeg sirka u kukuruzu. Može režije to da pusti, baš mada svi znaju kako Kelvin izgleda, ali to je taj preparat. To je Kelvin. Ako ima širokolisnih, dodaje mu se Distinct, ili, ako želite gotovu kombinaciju Distinct Kelvin, sredstvo se zove Celebrity Plus. Znači, nije u pitanju samo korovi u kukuruzu. Kad god vam neko reklamira hemiju i sladi vam da je to jednostavno i lako i da ne treba da brinete, tu je pravo vreme da počnete da brinete. Što je vreme gore? To su obećanja lepša. To je to isto je postalo normalno zadnjih 5-6 godina. To isto je laž. Isti proizvod. Odnosno, ista aktivna materija ne znači isti proizvod. Mnogo je, velika je razlika u svakoj flaši u onim drugim delovima. I što je situacija u prirodi teža, savjet je da pažljivije radite, slušate savjete agronoma, ne čitate ono samo što piše na tarabi, nego tražite one koji se bave praksom i njih da pitate. Sad će doći prskanje pšenice. Pšenica će iduće nedelje krenuti da cveta. Moj savjet je da koristite original, i to Duet Ultra, pola litre po hektaru i dodajte fastak. Evo ga Duet Ultra i dodajte fastak. Pazite, to je to isto, nije istina. Čak vidjet ćete apsurd koji se kod nas dešava kad neko prodaje naše takozvane kineze, dolazi priča samo uzimajte to jeftino, onda isti ti dolaze, reklamiraju original i kažu, e sad to je kvalitetno, to je i tako dalje. To je apsurd koji traje kod nas. Jednostavno, pazite, savjet je da zaista radite kad god možete, da radite sa originalima, bez obzira što na tarabi piše da je to isto. Ovo je veoma interesantno. Šta je to skupo? 500 evra košta da bi se posejao, zasejao, zasnovao 1 hektar. I onda se kocka čovjek sa 10 evra. Neko objašnjava da je nešto skupo, nešto jeftino. Najčešću reč koju čujem, kad je pulsar u pitanju, kaže pulsar skup. Ovo proleće pokazuje da nije skup. Samo se zapitajte, koliko je suncokreta prskano posle setve pre nicanja? Mesec dana bez kiše. To je džabe. Gotovo. Sada mora da se prska preko lista. Pulsar deluje. I kad je kiša, i kad je suša, samo sa njim treba raditi pažljivo. Posebno kad je u pitanju suncokret i kad je u pitanju soja i ostale leguminoze. Da, on može i u povrće beš ili tako nešto? U leguminoze, znači mahunarke. Tako da, verujte, najskuplja je hemija koja ne uspe. Ili još gore. Idemo dalje, sljedeći slajd. I na kraju, čuli ste, non stop ste čuli,
kako i u okolnim zemljama, nema rešenje za crvenilo kukuruza, aflatoksini su problem, rešenje postoji, javite se agronomima. Namerno sam donao ovu tarabu, svaki čovjek da odluči kako će da radi. Svako može da radi onako kako piše. Moj savjet je pitajte agronome. Agronome ćete naći po imanjima, po apotekama, po poljoprivrednim zavodima, u izveštanoj prognozi službi i pitajte agronome BASF-a kako da radite. I kad god se razlikuje između onog što piše i onog što čujete, savjet je da uradite onako kako čujete. Mada, to je sa operom dosta nova tehnologija, možda ni svi agronomi još nisu upoznati sa tehnologijom Akselensa i ostalo, mi smo o tome pričali, možda malo i nedovoljno, ali u svakom slučaju, dakle, bili su ogledi sa Akselensom i to je proverena stvar. Doći će vreme za Akselens. Akselens tretmani dolaze kad je poslednji moment ulaska u kukuruzu. Samo da podsjetim ljude do originale nabave na vreme, i onda ćemo pričati kako to pažljivo da primenimo. Mi se zahvaljujemo, pogotovo recimo, ajde sad, nije ni važno, ali meni znalo koliko je u suštini niska cena posle, koliko su upale te cene za Celebrity, za sjajan preparat koji sve rešava vrlo elegantno i ekonomično, a to je kao da kupite, ne znam, Mercedes po ceni Juga, ali to je, eventualno, ako postoji razlika 120 dinara, ali ne znam šta ljudi štede 120 dinara ili koliko god po hektaru, potpuno besmisleno. Mi se zahvaljujemo na ovim iscrpnim informacijama, a sada nastavljamo dalje sa emisijom. Nastavimo da govorimo o zaštiti bilja. I vidjet ćemo to za koji minut. Dobar dan. Gledate Bayer Vesti za...